Pričalo se da je Stanja trudna, je li to isto žuta štampa napravila? Jeste, bila je trudna i izgubila je nažalost dijete. To je istina, da. I onaj, kako si ti to podnio? Pa teško isto. Da. Onaj, priča se da te ostavila da je odletla. A ja znam iz drugih neki